Jel to ide? Ide. I čuje se? Da. Dobro. Znači, prvo i najvažnije jeste fizička aktivnost. Znači sport. Jer sport daruje čoveku ono što je najvažnije, a to je zdravlje. Drugo je jednako važna mentalna aktivnost, znači da ima, kao ja govorim, kao što postoji gimnastika mišića i gimnastika mozga. I po mogućstvu znači da uvek čita nešto novo, da stvara nove sinapse u mozgu i tako dalje. Treće, seksualna aktivnost, jer je dokazano znači koliko čovjek osjeća i sreću i zadovoljstvo i ispunjen životom kad ima ljubav i tako dalje, tu aktivnost. Četvrto po meni jeste pravilna ishrana, biološki pravilna ishrana. To što sam ja još vitalan, zahvaljujući one tri, ja ih upražnjavam i dan danas, sve tri aktivnosti, znači, ali i izuzetno sam se uputio u pravilnu ishranu. Peta stvar je pozitivan stav i optimizam. I malo mislim da sam rekao da sam ja vernik optimizma i ja se optimizmom hranim i branim. Šesta, socijalna komunikacija je vrlo važna i kaže se, eto jednom rečenicom, kakva ti je socijalna komunikacija, druženje i tako dalje sve, takav ti je život. Sedmo po meni zlatno pravilo jesu putovanja kao organska potreba fizičkog i duhovnog zadovoljstva. Eto, ja se držim toga i putujem po svetu, komunikativan sam, družim se sa ljudima.